sva mesta su popunjena. Na društveno-jezičkom smeru 30 učenika, na prirodno-matematičkom smeru 30 učenika, specijalizovano odeljenje za IT 20 učenika i specijalizovano odeljenje sistemske audio-vizualne umetnosti 20 učenika, specijalizovano odeljenje inače mogu maksimum imati 20 učenika i odeljenje bilingvalno prirodno-matematičkog smera 17 učenika, ali s obzirom na to da deca pre završenog ispita koja su zainteresovana za ovo odeljenje položu prijemni ispit, svi učenici koji su bili zainteresovani položili prijemni ispit i napisali bilingvalno odeljenje kao svoju prvu želju, su raspoređeni, tako da kod nas mesta više nema. Kakav je vaš utisak? Jeste li zadovoljni? Ako pogledamo prethodnu godinu, godinu pre toga, malo je dece, da. To je činjenično da. Stanje, više je slobodnih mesta. Jeste li zadovoljni? Kako da ne, poslednjih godina, znači poslednje 2-3 godine, primećuje se da je uzlazna linija zainteresovanosti učenika za gimnaziju i gimnazijske smerove. To nam je zapravo pokazatelj da ovde tim za promociju škole, nastavnički kolektiv uprava škole, odlično planira upis i priprema plan upisa koji smo mi u obavezi da dostavimo u januaru tekuće godine za narednu školsku godinu i da dobro radimo promociju škole i da su, to je naravno, ja mislim, prvi pokazatelj nastava, van nastavne aktivnosti, rezultati učenika i profesora su zapravo prava promocija škole. Takođe smatram da promociju škole ne treba raditi u aprilu, maju, junu, već promocije u škole mi radimo od 1. septembra, to je ono što vam kažem, znači sam proces nastave i svega onoga što nastava sobom nosi, međunarodna saradnja, van nastavne aktivnosti, saradnja sa mnogim institucijama, uspesi naših učenika na takmičenjima, afirmisanost profesora i učenika govore u prilog tome i da se to negde vidi. Znači, pokazatelj je da ono što se radi u ovoj školi, kako se radi, rezultati, da to zapravo se vidi u javnosti, čuje se, osjeća se i da je to negde i reper budućim osmacima da se opredeljuju za našu školu. Kao što znate, naši smerovi pripremaju prvenstveno za fakultete, za mnogo različitih fakulteta i učenici koji završe gimnaziju 95% upadaju na studijske programe na budžetu, to je pokazala i ova generacija koja je upravo završila. Ovih dana stižu nam samo sjajne vesti, lepi njihovi rezultati na prijemnim ispitima. Neki učenici su na po 2-3 fakulteta primljeni i na svim tim fakultetima su na budžetu, što je za nas zaista pohvalno.